Piroćanci će za neki dan, tamo u subotu, moći da vide jedan film koji je izuzetan. Ono tamo subotu. Da, ono subotu 15. Film koji nije sportski samo, nije film koji priča o takmičarskom, nego je film koji otkriva tebe kao čoveka, otkrivate kao roditelja i u sportu i kao roditelja u porodici, kao porodičnog čoveka, otkrivate i po načinu poimanja života, rada i tako dalje, tako da je to film sa mnogo dubine. Ja sam, gledajući film, s obzirom da smo od kako pratimo život zajedno i znam se kakav si čovek, tako da izuzetan je film. Tvoj ulazak u halu Barcelone kada si vodio Bayern i njihovo reagovanje pesic i tvoj razgovor s Bartomeom i da ne nabram, Reitelj je uradio to majstorski, prosto te ušao ti u dušu i to je ono što je prelepo. Vidjet će film o jednom skromnom, dobrom, vrednom čovjeku koji je napravio svetske rezultate. Ja sam dužan da kažem da je reditelj Željko Mirković, da je naš novinar Boban Mitić zajedno sa Aleksandrom Miletićem scenarista, da ima tu i naših ljudi koji su sarađivali, Dragiša Krstić kamera, Zoran Solić, a da je produkcija Internetwork. To su neke stvari koje treba reći. Ali znam da si se opirao jer si toliko skroman da ponekad čovjek evo ne može ni u studiju te dovede. Ali kad si prihvatio da se uradi taj film. Pa, kako si reagovao kad si na premijeri gledao? Film je... Ja sam drhtao, film je dve stolice od mene u Domu kulture. Film je interesantan po meni iz dva razloga, što on nije biografski, nije ono, rodio se tu i tu, završio školu, pa je onda tamo, nego je, ima svoju dinamiku i što ti kažeš, predstavlja jednog trenera, njegov život u porodici, njegov život sa pobedama i sa porazima i tako dalje. Film je jednostavno... Jel te otkrio ovaj skroz? Pa ja mislim, do nekle. Mislim, to drugi treba da kažu, naravno. Kad pogledaš kompletan film, onda ti treba da to kažeš. Ali šta je suština? Suština je da praktično ja to nisam, naravno, teo uopšte ne napravim, nego zašto? Zato što se plašio, ako to sad uradim, onda sam na kraju svoje trenerske karijere. Nekao, evo, pravimo film, ajde, znamo gotovo, i tako dalje. Mi smo tu dugo, Boban je teo da, kao, ajde da krenemo, tu sedimo bez veze, ajde da krenemo da ti pričaš, ja ću da pišem, da pišemo neku knjigu, i tako dalje. Onda sam ja dugo razmišljao, pa sam na kraju rekao, neću još da pišem niku knjigu, koga to zanima, i tako dalje, u tom smislu. A onda je on, onda je ta Intermedia, kako se zove, firma. Intermedia Network. Oni su počeli da, oni su dobili zadatak od Ministarstva sporta da pojedine sportske, tako kažem, trenere ili ovo prave. I onda Zvonko Šimunec je zvao Bobana, pošto su oni kao dobri prijatelji, onda je mene praktično Boba naterao da ja idem u to, kao on će tu da pomogne, nemoj ti, ne, i tako dalje. Onda su njih napravili Boban i Miletić sa Šimuncem, naravno, i sa, na kraju sa rediteljem, kako se zove, Željkom. Koji je majstorski uradio. On je vrhunski, svetski reditelj. Da, i prvo sam ja teo njega da upoznam, i pošto je iz Niša, ili iz Niš, onda sam rekao, ok, pošto si ti iz Niš, onda možeš da uđeš u projekat. I tako, mislim da je to dosta dobro i vrlo interesantno, što možda se vidi u filmu, a možda se ne vidi. Nijedna praktično scena od tog snimanja, da tako kažem, nije ponovljena. Nego samo to, ja sam teo da ponovim, on nije teo da daje. Ja, recimo, samo prirodno. Samo ono što je tada, izbacit ćemo nešto što se njemu kao ne sviđa, ali sve što se prvo kaže, to mora da bude. Jedan na jedan. Ja sam to prihvatio, jer onda je autentično i eto, to je to. O filmu neka... To ima jedna dilema. Ja sećam kad smo bili klinci,
Milan nam je šutirao penale, da li ćeš da braniš ti ili ću da branim ja. Pa si onda bio golman pionirskog tima Radničkog, a Ljupče iz Vorasti je bio rezervni golman. I tako dalje, dok nisi otišao u srednju školu i ta dilema da li fudbal ili košarka je razrešena. U filmu postoji još jedna dilema, da ne otvaramo do kraja. Radi se o tvom unuku, koga ti izvodiš u Kalu Bayern i pitaš ga, dobro si rešio da li igraš košarku ili ćeš da igraš fudbal. A on onako, kako je pametan, rekao, ne, još uvek nisam odlučio. Da bi posle na kraju, ajde da ne otvaramo priču, ali on je u stvari neka personifikacija tvoja. Luka je, naravno, pa ne samo moja, on je, Marko je, kao što znaš, mi smo svi u familiji, moja žena igrala košarku, bila vrhunska košarkašica, Ivana, moja čerka, ona igrala i za Barcelonu čak, onda otišla za Ameriku, bila vrhunska igračica, Marko već znaš, on je preko 120, 130 puta igrao za nemačku reprezentaciju. Jedino što Aleksandra, supruga od Marka, nije sportista, onda Jan Jagla, ja sam sve trenirao, i sina sam trenirao, i zeta sam trenirao, i sad kad ja kažem Marku, evo, Luku, kad Luka od Luke ću da nam pravim igrač i onda ću da prestanem budem trener, ok, pa ko će se trpi sljedeće 10 godina. Tako da Luka je isto kao i svi mi deca, svi smo mi, kao što znaš da sad da ovdje pričao, svi smo mi počeli, uvek se počeli sa fudbalom, prvo se igra fudbal i opet fudbal, a onda neko ode u drugi sport, ja sam utišao košarku. Ti si igrao isto oni tenis. Pa da, sve smo igrali. Svi dolaze, da, pa naravno. Svi dolaze, Marko će doći. Ja, oni su tu na odmor, da. Jagla ne dolazi, Zet. Pa Ivana i Jagla, oni su, oni imaju Ivana Berlinu, oni neće da dođu. Da, oni će dobro, sljedeći. Luka je tu. Luka je tu i tako. Vera je kući. Da, isto. Dobro Pešće, malo smo duže razgovarali. Sad ono što je također... Malo je vruće ovde kod tebe. Pa nemamo klimu, šta da radim, kao u sali Doma kulture. Ono što je jako bitno, ti si rekao da iza ovoga stoji košarkaški klub Pirot i time pokazao maksimalnu pripadnost. Oni su želili da to naprave, ja sam to zvao ove koje, kako se zove, producenti, koje je vlasnik, to je Intermedia. Da. Oni su naravno to super prihvatili, ja se radujem da će ta film da prikaže se tu i onda će biti ta, ajde tako kažemo, glavna prezentacija tog filma za vreme Evropskog prvenstva sada u septembru mesecu, 4. septembra u Berlinu, to će se prikazati u engleskoj verziji i... Dakle, Pirot je treći grad gde se prikazuje. Pa, Beograd, Palermo, gde se... U Beogradu je bilo na tom dokumentarnom filmu, onda je u Minhenu prikazano... U Minhenu je bio, Minhenu je prikazano ta, ajde nazovi je, nemačka verzija ili titlovano na nemačkom. Onda je u Palermu pre koliko nedelje... Dobro, ti si naučio na zlatne medalje. Nisam, ja nisam ni gledao, ja nisam ni bio tu, pravo ti kažem. Ja sam to jedan put, dva put gledao i sad ću na miru ovu našu, da kažemo, srpsku verziju. Pirotsku verziju da ja gledam sa gledalcima koji dođu i to je to. 100 dinara je ulaznica, ne iz nekih drugih razloga, nego da te pare ostanu za decu u košarkarskom klubu Pirota, izrečita želja i Karijeva i kluba, tako da bit će predivno i ono što se ja ne plašim, nego što možda bude bilo potrebno, a bit će, ti si prihvatio, da bude reprize, jer će malo biti za veliki broj Piroćanaca koji hoće da vidi. Pa evo ovako. Sala ima 300 mesta. Ja sam dao jednu jedinu ideju, a to sam rekao, nikoga ne zovemo, da nikoga ne zovemo, ko dođe, svi neka plati kartu, neka plati kartu, neka pogleda taj film. Nema niko, nema zvanja, predsjednik opštine ili šta ja znam, ili direktor. Nema pozivnica. Koga interesuje, nek dođe, obični moji drugari iz ulice ili ovi, kako se zovu, koji ja sam svaki dan s njima ili deca koje vole košarku, roditelji koji vole košarku, neka dođu, neka gledaju. Ako to nekoga interesuje, onda ćemo to prikažemo. Sutra dogovorili smo se s ovim direktorom. Da bude repreza Mišom Čirićem. Jeste, sa gospodinom Čirićem i on je to prihvatio. Klub je to prihvatio i to je to. Ono što Kari neće da kaže, a ono što je sveukupni utisak posle ovih 15 minuta koje sam ja gledao, da je to poruka koja je dobra.
i za, pre svega za ljude u privatnom životu. Pa jeste i za roditelje. Znači, da, za roditelje. Fino smo mi zaključili. Za ljude koji su menadžeri, direktori. Mora postoji nekakav cilj, mora postoji odnos prema radu, način rada da bi čovjek mogao da napravi rezultat. Da, ja tu govorim o tome, kako, govorim i naravno o roditeljima, jer sam ja sam roditelj bio, govorim o toj temi koja je sada svuda prisutna i u tvom poslu i na ulici i kod nas u sportu, o takozvanom, kako se kaže na engleskom, confidence je, kako se zove, to je kao confidence je da imaš snagu, da si motivisan i tako dalje. Kako prevedemo confidence? Sad mi je... Energija. Ja o tome govorim. Danas se sve priča kao nisi mi dao dovoljno motivaciju, nisi mi dovoljno motivisao da bi ja bio bolji na radnom mjestu i tako dalje. I ja o tome... Ali ja sam od tebe čuo timeoutima da često ja govoriš confidence. Ja govorim o toj temi koja je uvek prisutna za mlade ljude, za početak u školi, na ulici, na novom poslu i tako dalje. Dragi slušalci, Piroćanci, primjer Svetislava Pešića je primjer koji treba slediti, proučiti, naučiti. Konfidens je verovanje u sebe. Tako znači je. Da, poverenje u sebe. Kako stvaraš poverenje u sebe, na koji način? Da veruješ da možeš da stigneš do sebe. To je ta tema koja danas, koje sve zanima. I decu, i studente, i sportiste, i radnike, i u menadžmentu. Kako to postići? Ti si tražio confidence, gotovo, završavamo i u Indianopolisu i na drugim mestima.